svima, odmah na početku moram samo da napomenem da ovo nije sponzorisan video. Dakle, moji stari dobri zvučnici su crkli, ali nisu bukvalno ono crkli, rade oni i dalje, ali imaju, javio im se neki kvar, ne znam šta je, nisam ni želeo da istražujem. Znači, osim ako nisu pojačani skroz do kraja, ili smanjeni skroz do kraja, proizvode neki čudan zvuk, znači bukvalno kao neka sirena, tako se nešto čuje, tako da to me jako iritiralo, a i svakako sam želao već neko vreme da ih zamenim i zbog toga nisam ni želao da ih popravljam. Zašto sam želao da ih zamenim? Zato što kao prvo nisu toliko jaki, nisu ni toliko kvalitetni i također problem mi je pošto imam ultra-wide monitor i znate da imam još jedan onaj veliki monitor ovdje uspravno koji mi trenutno nije tu, pozajmio sam ga nešto. Tako da mi kontrola zvuka stoji čak tamo, tako da sam morao stalno da podešavam u Windowsu, nisam mogao da ono stalno rukom dohvatam, tako da sam želeo neke zvučnike koji imaju onaj kontroler izdvojen, i zbog toga sam uzeo šta? Evo ovo. U pitanju je Logitech Z333, dakle šta ima, znači kao što vidite isto je 2.1, ali je mnogo veće, mnogo jače, nadam se mnogo kvalitetnije, vidjet ćemo na kraju kad budem testirao. Ima izdvojen ovaj kontroler i 80 W, to je 40 W, ali pikuje na 80 W. Tako da ono, zadovoljan sam, gledao sam reviewove, ljudi su nahvalili, tako da rekao, ajde da uzmem. I kao što sam rekao, znači ovo nije sponzorisan video, nemam nikakve veze sa Logitechom, ja sam svojim parama kupio, evo ga, račun ovde, znači platio sam 8000, to je 7999 dinara. I imao sam u isto vreme i sreću i nesreću, znači ovo je bio bukvalno posljednji Z333 u toj prodavnici. Ne, znači ne bukvalno u toj prodavnici da sam ja bio, nego u celom lancu tih prodavnica, ovo je bio posljednji. Tako da je to sreće što sam jeli uspio da navatam posljednji, ali nesreće je što je ovo bio izložbeni primjerak, tako da jeli neću biti ja prvi koji ću otvoriti kutiju, ali dobro, nije to toliko bitno, svakako imam garanciju i sve. Pokušao sam da izvučem neki popust zbog toga, ali nisu se dali. Pa ajde da otvorimo, znači kao što kažem, ne otvaram je ja prvi nažalost, ali dobro. Zašto je to nažalost? Zato što je inače fabrički je mnogo lepše upakovano, znači imaš sve onako kutije posebno. Ovdje je malo nabacano, ali dobro, šta da se radi, svakako nije toliko bitno, znači, dobro, ovo je papirologija klasična, evo ga onaj kontroler, znači možemo da uključimo i isključimo na ovom prekidaču, onda ovdje podešavamo jačinu zvuka i ovdje imamo ulaz za slušalice, tako da to je super. Ovo je poprilično teško, tako da očekujem da će biti i kvalitetno. I dobro, evo ga ovaj centralno, to je da kažemo bas, kako ljudi kažu. I šta ovdje imamo, znači ovdje su dobro klasični konektori, ovdje imamo kontrolu niskih tonova. I to je to, znači onako lepo je, kompaktno je, vidjet ćemo koliko će biti jako i kvalitetno. Ali, ajde vidimo kako ovo izgleda. Ja volim ovako stvari kada su onako malo minimalističke, a opet da budu lepo dizajnirane, a svakako ovo mi prolazi taj test. Također, da li će biti jače, znači ono ako gledamo samo po veličini, znači pogledajte kolika je veličina ovih zvučnika, mojih starih, i pogledajte koliko je novih, tako da bi trebalo da bude dosta jače, ali ajde sad ćemo vidimo. Znači kako se konektuje, bukvalno ova dva satelita u ovo, onda ovo u struju i u računar, i to je to. Evo ih podešeni zvučnici, znači bilo je naravno lagano sve podesiti. Jedina, da kažemo šta mi se ne sviđa, ima brdo kablova, mislim pogledajte koliko kablova ima. I također ovaj 3,5 mm kabel je poprilično loše kvalitete, očekivao sam da će biti malo bolji. Ali šta da radimo, sve je namješteno, evo ga i kontroler ovdje, pa ajde da vidimo kako se čuje. Otišao sam na pesmu koju uvek pustim kad hoću da testiram neke zvučnike, slušalice itd. Znači Mortals se zove, pa ajde da čujemo. Evo, poslušao sam još neke pesme i šta mogu da zaključim, dakle, definitivno su bolji od mojih starih zvučnika, ono u svakom smislu, znači i mnogo su jači, i bas je daleko kvalitetniji, i sam zvuk je daleko kvalitetniji. Jedino, da kažemo, šta mi se ne sviđa je visoki tonovi malo nisu tu, znači tu su, čuju se, sve je super,
ali ono da kažemo, ipak su ove zvučnice više namenjene ono za neku elektronsku muziku, za trap itd., što u suštini meni savršeno odgovara. Znači, bas, bukvalno ono, kada lupi, osjetiš bukvalno onako zavibrirat, ono ko kad si ono na nekom koncertu ili šta god, tako da, jako sam zadovoljan ovim zvučnicima. Vi naravno ne možete čujete kako to sve izgleda preko kamere, tako da je to mora uživo da se oseti, čuje i da ti osjetiš kako ti bas prodrma bubreg. Ali eto, u svakom slučaju, znači, Logitech Z333, definitivno preporuka, znači, eto, još jednom kažem, koštali su 7999 dinara. Nisu mi vratili taj dinar, inače. Ali dobro. I to je to.